Da. Pitam se šta će sada biti? Sve je vrlo jednostavno. Pokazat ću vam nagradu. Ovaj put to je ova slatka maca. Zatim vam dajem vreme da nacrtate ovu nagradu. Onaj ko najbolje nacrta dobit će ovu nagradu. Možete da krenete. Čudno, a gde su boje? Shvatam. Verovatno moramo crtati ovim slatkim gelom. Mislim da će uspeti. Da, vidimo to. Kažeš da je to gel? Pitam se, da li je ukusan? Jao, tako kiselo. Ali sviđa mi se. Jao, Mari sigurno neće pobediti. Ja sam u životu nacrtala puno mačaka. Sigurna sam da ću pobediti. Joj, reći ja mogu da napišem. Rano se smeješ. Oho, kako si to uradila? Nemoj da buljiš u moj crtež. Deco, nemate više vremena. Sad ću izabrati pobednika. Evo moje mačke. Andy, imaš sladak crtež, ali malo je neuredan. Marie, jesi li pojela sav gel? Ti sigurno nećeš dobiti mače. Nema šance. Mija, ti si me obradovala. Nacrtala si odličnu mačku. Dakle, u ovoj rundi ti dobiješ nagradu. Čestitam. Wow, super! Dobila sam novog prijatelja. Da, stvarno je sladak. A šta će nam žvake? Uz pomoć njih morate da nacrtate portret ove lutke. Uzgred, ova lutka nije obična. Veoma je ukusna. Da, to je velika torta. Požurite, nemate mnogo vremena. Još nikad nisam crtala žvakama, ali mislim da to nije teško. Potrebno je samo prožvakati komad, a zatim ga zalepiti na papir. Ovako. Da, odlično mi ide. Zanimljiv način. Nadam se da će ispasti cool. Da vidimo da li ću ja uspeti. Ne, nećeš. Oho, vidi. Šta to mi je radi? Radim sve da bih dobila ovu ukusnu tortu. Nadam se da će moja tehnika uspeti. Bitno je sve raditi polako i pažljivo. Da, to nije baš lako. Jao. Prokletstvo. Isprljala sam naočare. Fuj, odvratno. Baš si smotana. Deco, stop. Vaše vreme je isteklo. Pokažite svoje crteže. Mija, očekivao sam više od tebe. To je loše. Marie, a ti si dala sve od sebe. To se vidi. Bravo. Andy, ni kod tebe nije loše, ali nisi stigao, Marie. Čestitamo, Marie. Ona postaje vlasnik ove velike torte. Super. Taman sam ogladnila. Baš je ukusna. Konačno crtamo ne hranom. U ovoj rundi vaša nagrada je ovaj kofer sa šminkom. Ozbiljno? Užas. Požurite, imate samo minut. Izgleda da ću ja morati da se borim za taj devoječki kofer. Pa dobro, barem ću da vežbam crtanje. I onako ću ga ja dobiti, džabe se trudiš. To ćemo još vidjeti. Ja ću nacrtati tako lep kofer da će voditelj biti oduševljen. Jel tako? Imam bolju ideju. Što bih crtala ovu kozmetiku kad postoje brži i zanimljiviji način? Treba samo narandati kredu na papir. Pogledajte, ovo već izgleda lepo. Ali ostao je još jedan korak. Treba ispeglati crtež kroz foliju. Zato će mi trebati obična pegla.
Šta ćeš sad reći, Mija, a? Misliš da si najpametniji ovdje? Kako da ne? I ja sam smislila nešto zanimljivo. Rastvorit ću kredu u vrućoj vodi. Ali pred toga ga treba izgnječiti rukama. To je to. Posle toga ću sve dobro izmešati. I dobit ću boju koju mogu da crtam uz pomoć obične četkice. Marie, jesi videla? Baš originalno, svaka čast. Kakav je to miris? O ne, Mija, odvratila si me. Sve mi je izgorelo zbog tebe. Tako ti treba. Jo. O ne, kod mene je sve mokro. Deco, vreme isteklo. Podignite svoje crteže. Marie, kakva je to crna mrlja? To ne valja. Mija, i ti si me razočarala. To je užasno. Opa, Andy, svaka čast. Imaš mnogo lep crtež. Čestitam, ti dobiješ ovu šminku. To je sjajno, ali šta da radim sa njom? A možeš dati meni, na primjer? Ili meni? Molim te. Imam bolju ideju. Devojke, priđite mi bliže, našminkat ću vas. Nećete prepoznati sebe u ogledalu. To je to, mislim da imam talenat. Kakav užas. Daj, ja da vidim. O ne, kako si mogao da nam uradiš to? O, meni se sviđa. Vreme za posljednju rundu. Ovaj put neko od vas će dobiti novi iPhone. Šta? iPhone? To je super. Krenite da crtate. Hajde. Moram shvatiti kako se ova stvar koristi. Očigledno samo treba grebati crtež. Da, dobro mi ide. O ne, moje pero se slomilo. Šta da radim sad? Tačno, umjesto pera ću koristiti nešto zanimljivije. Naprimjer, novčić. Ostaje samo da ga nađem u džepu punom smeća. O, našao sam. Sad ću 100% pobediti. Šta pričaš to? To ćemo još vidjeti. I ja ću napraviti najbolji crtež. Pa ne, neću nikome od vas dozvoliti da pobedi. Nijedan od vaših crteža se ne može uporediti sa mojim budućim remek delom. Deco, vreme se bliži kraju. Pokažite šta ste izgrebali. Jo, kod mene nije baš lepo ispalo. Ali imam jednu ideju. Andy, vidi, tamo leti NLO. Kako si naivan? Gde? Tamo nema ništa. Pa, podignite crteže, hajde. Mija, to ne valja. Očekivao sam više od tebe. Marie, kod tebe je baš lepo ispalo. Andy, ni ti nisi loš, ali Marie je bolja. Šta? To nije fair. Kod nje je moj crtež. Marie, ti dobiješ novi iPhone. Čestitam. Da, od uvek sam htjela takav. Pravit ću najlepše slike. Čekajte, zašto tako čudno izgleda? Prokletstvo, to nije pravi telefon. Tako ti treba. Stani, to će ti još trebati. Vaš prvi zadatak je torta. Super, sestro. Dobro, draga. Važi. Kako lep fil. Koristit ću ga za moje novo kulinarsko remek delo. Premazat ću sve korafilom i napraviti baš originalni oblik. Da, to će biti torta u obliku duge. I ukrasit ću je filom od Skittlesa.
Evo ga. Wow, to su moje omiljene bombone. Poslastičarstvo je prava umetnost. Kada spremam torte, osjećam se kao pravi umetnik koji stvara novo remek-delo. Ovoj fantastičnoj dugi nedostaje samo oblaka od šlaga i par zabavnih očiju. Da, tako je. Svaka mi čast. Ja sam završio. Bellissimo. O, nije loše. A ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je čokoladicama Kit Kat. A jer znam da ih mala obožava. Tako je, ali tog neće biti dovoljno. Tako da ću dodati još Maltesers i Skittles bombone, baš su lepe. Bako, svaka ti čast. A evo mog remek-dela. Jao, ali to nije nešto. Ne brinite, ja još nisam završila. Da bih napravila lep dekor, treba će mi folija i puno slatkiša. Prvo ću istopiti čokoladu s pomoć brenera. Da, evo ga. Idemo. Juhu, to je baš zabavno. A sad ću dodati plave konfete koje će odlično izgledati na mojoj torti. Jesu svi spremni? A onda sad ću vam pokazati budućeg pobednika. Gledajte. Super je ispalo. Ali pobjeda nije bitna, draga. Wow, a prvo želim probati šefovu tortu. Baš je lepa. I ukus je dobar, sviđa mi se. Pitam se, da li je bakina torta ukusna kao šefova? Wow, ja obožavam čokoladu. Hvala, bako. O, izgleda da sa ovom tortom nešto nije u redu. Uj, ne sviđa mi se. Dakle, pobedila je? Baka, čestitam. To, baka je najbolja. Žene, imamo izazov. Da, spremite mi, molim vas, pastu. Jel može? O, to je zanimljiv zadatak. A sve jasno? Nema problema. Prvo treba skuvati špagete, ništa teško. Dok se špagete kuvaju, ja ću gledati TikTok. A ja ću skuvati pastu i seći viršle za moju omiljenu unuku. Tako je. O, bako, tako te volim, daj da te zagrlim i da probam jednu viršlu. O, moja draga unuka. A dakle, vreme je da skuvam svoje viršle. Jao, a gde je još jedna? Bako, je li to sve? Da bi pobedili u izazovu, treba iznenaditi malu nečim neobičnim. Kupovne špagete ne odgovaraju. Tako da ću i ja spremiti špagete sam. Treba mi jaje, mleko i brašno. I obavezno jestiva boja. Mala obožava sve roze. A sad ću sve promešati. A zatim sipati testo u flašu i početi da radim. O da, boja je ispala savršena. Počinjam. Oho, pogledaj šefovu pastu. Super! Da, moja pasta je spremna. Miriše fantastično. Nedostaje samo slatkog sirupa. Žele meda i drugih bombona. Da, to će biti jako ukusno. Ajoj. Usput, a moje špagete su također već spremne. Ukrasit ću jelo višlama u obliku hobotnica. Ajoj, šta je to? A, požar! A gde je naš vatrogasni aparat? Šefe, dajte ga! Dosta? Koliko pene? O ne, moja pasta je izgorela. A džabe sam se trudila.
Točno! Znam jedan lifehack. Mogu skuvati instant nudle u čajniku. Da, to je brzo i ukusno. Prijetno! Zanimljivo. Probat ću. Jao, ove nudle uopšte nisu ukusne. Uj, ne sviđa mi se. O, a ovo izgleda baš lepo. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Hvala, šefe. Svaka čast. Nema na čemu, draga. Kako zabavne viršle. Obožavam ih. Wow, ukus je super. Odlučila sam. Ovo jelo pobedilo 100%. Čestitam, bako. Da, baš mi je drago. Dajte da vas zagrlim. Vaš novi zadatak je mlečni koktel. Brzo ću to ja. Okay. Potrudit ću se. To je lako. Dakle, Prvo treba uzeti sladoled i promešati ga sa mlekom u blenderu. Tako je. Treba će mi par kuglica. Zatim dodajem sveže mleko i uključujem blender. Ajuj, izvini, bako. Šta to radiš? Zaboravila si da staviš poklopac. Dobro, imam plan B. Šta imam u mom rancu? Kako to nema ništa? Evo. To je moj aparat za koktel. Treba samo staviti unutra moje omiljene bombone i marshmallow. To će biti jako ukusno. Nedostaje samo gaziranog soka. O, da. Draga, šta to radiš? Jao, izvinite, slučajno sam. Dakle, sipam fantu. Zatvaram flašu. I to je to. Tačno. Bako, gde ćeš? Treba mi malina za moj koktel. Evo je. Kako je mirisna. Obožavam malinu. Gledajte, ja sam šef. Prestani. Vratila sam se. O, malina. Ostavi to maloj. Kako to radi, ne razumem. Dobro, bolje da koristim provereni način. Aha, sipam malinu u kesu, a zatim je udaram oklajijom. Tako je. Odlično je ispalo. A sada sipam sveže mleko unutra i mešam to sve. Tako je, dobit ću koktel od maline. O, kakva lepota. Ukrasit ću sve mentom i to je to. Jao, baš je dosadno ovde. O, smislila sam jedan prank. Jao, ko je isključio svetlo? Jel se plašite mraka? O, šta je to bilo? Ups, izvinjavam se, šefe. Baš nezgodno je ispalo. Da, bilo je smešno. Pažnja, predstavljam vam savršen recept. Sladoled, mleko i oreo. Zatim mešam sve to. Odlično. A servirat ću koktel u čokoladnom jajetu. Preko ću sipati šlag i ukrasiti sve čokoladicama. Da, tako je. Ubacujem slamku i završio sam. Wow, super! Ovaj koktel izgleda baš neobično. Mislim da treba pritisnuti da bi se spremio. Zabavno! Sad ću probati. Wow, sviđa mi se. I love you. Ovo je bakin koktel. Sad ću ga probati. Oh, man! Pa, nije nešto? Je li to menta? Fuj, ne volim je. Bako, ne sviđa mi se. Wow, ovo je
Nešto nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Oduševljena sam. A sad ću probati jaje. Wow, pa to je čokolada. Ne mogu da verujem. Rešeno, pobedio je šef. Da, hvala svima. Challenge-u. Sestre i baka se odlično provode. Dobro je, dosta igranja. Hamburger, oho. Pa, da li su svi spremni za naš novi izazov? Onda idemo. Baka uzima lepinje za hamburger. Da, pečene lepinje su mnogo ukusnije. Sad nam treba mleveno meso. Baka pravi kuglice od mlevenog mesa i stavlja ih u tiganj. Zatim pritiska lopaticom. To je to, pljeskavica je spremna. Sad stavlja pače nežnog sira i naravno treba paradajz. Ostao je još samo luk i gornja lepinja. Odlično! Svaka čast, bako. Sad je red na sestru. Neće da koristi obične lepinje. Šta? Krofna? Baš je lepa. Sestra seče krofnu na 2 polovine i stavlja čokolade. To će biti mnogo slatko, ali sestra ima još nešto. A, to je kiseli gel. Ukusan je, ali mnogo kiseo. I sad će dodati marshmallow, žele bombone i sirup od jagoda. Pa što da ne? Sada pokriva slatki hamburger lepinjom, mislim krofnom. Baš lepo. Baki se sviđa unucin hamburger, ali sredu nije tako lako oduševiti. I ona prvo uzima lepinja, crne naravno, prži pljeskavicu. Šta to sreda radi sa sirom? Wow, to izgleda baš cool. Komad krastavca. Cool. Ovaj hamburger kao da ima usta i jezik. Ali nešto nedostaje. Dobro je što sreda uvijek ima ruku pored sebe koja će pomoći da reši bilo koji problem. Gumene oči. Izgleda da je to ono što je sreda htjela. Bako, ne bojte se. Ta ruka nije opasna. Sreda stavlja gumene oči u hamburger. Jao, pogledajte ovo čudovište. Izgleda zaista jezivo. Ali to će sigurno biti ukusno. Čiji hamburger će biti najlepši? Sad ćemo saznati. Jao, tako sam gladna. Ovaj hamburger izgleda baš neobično. Baš je lep, sviđa mi se. Koji je sljedeći? Probat ću ovaj. Uj. Je li to luk? Mrzim ga. Ovaj hamburger ne valja. Šta je ovo? To su moji omiljeni slatkiši. Krofne i žele bombone. Sviđa mi se takva kombinacija. A vreme je da izaberem pobednika. I to je... ovaj hamburger. Da, najbolji je. Čestitamo sredi. Jel mi se čini ili je to zaista osmeh? Sreda se smeška, zamislite. Ups, što se stidiš? Čini se da su sestre i Ruka pronašli zajednički jezik. Stvar, vreme da se vratiš kući. Naši junaci počinju da spremaju novo jelo. Topla čokolada. Ko ne voli to ukusno piće? Nadam se da su svi spremni. Krenite. Baka kreće prva. Sipa sveže mlijeko u šerpu. Sad dodaje kakao prah i obavezno meša. Da, topljena čokolada sigurno neće škoditi. Kako je to slatko. Baka sipa piće u svoju omiljenu čašu. Svaka čast, bako. Takva topla čokolada će zagrejati bilo koga. Sad je red na sestru. Hej, pazi, poješćeš svu čokoladu. Da, baka je u pravu. Treba dodati sasvim malo šećera. Šta je to izmislila? Ona baš mnogo voli slatko. Baka ne odobrava toliko šećera. Ok, vreme je dodati mlijeko. Pazi malo. Ups. Da, vidi se da sestra nema puno iskustva u kuvanju. Sada dodajem malo boje. Wow, to je baš lepo. Svaka čast. Sad malo slatkih konfeta.
Odlično serviranje. Sestra je dala sve od sebe, ali to nije sve. Završni dodir je šlag i marshmallow. Jao, to je preslatko. To je duga i jednorog. Oduševljena sam. Sestro, bravo za tebe. Ostala je samo sreda. Stvar, nećemo moći bez tvoje pomoći. Jao, kakva čaša. Bako, čuvaj svoje živce. Sreda sipa toplu čokoladu u svoju čašu i dodaje šlag. I naravno sirup od jagoda. Odlično. A to su gumene bombone Haribo. Baš originalno serviranje, bravo. Treća topla čokolada je spremna. Wow! Ne mogu da verujem, ovo je predobro. Sviđa mi se. O, a to je bakino piće. Super! Oho, a šta je ovo? Izgleda čudno, ali probat ću. Nije loše. Pobeđuje. Da, sestro, čestitam. Pa, naši junaci su spremni za treći zadatak. Šta ih ovaj put čeka? Jo, to je pomfrit. Postoji puno načina za spremanje i serviranje tog jela. Baš me zanima koji način će izabrati naši junaci. Naravno, krompir prvo treba očistiti. Sestra je izabrala veoma neobičan način čišćenja krompira. Baka je nezadovoljna, ali ne može da se naljuti na omiljenu unuku. Sada treba skinuti krompir. Ovako. Sestra seče krompir specijalnim nožem. Pogledajte kakav zanimljiv oblik. A vreme je da se doda malo jastive boje. Wow, baš lepo. Sada sipa ulje i to je to. Krompiriće se mogu pržeti. Odlično. Sa vrućim uljem uvek morate biti izuzetno oprezni. Lepo ređa krompirići na tanjir. Da, sestra je napravila odlično jelo. Baka preferira klasičniju verziju ovog jela. A ponekad klasične stvari su najbolje, jel da? O da, pomfrit sa kečapom. Taj ukus je svima poznat od djetinjstva. Šta može biti bolje? Svaka čast, bako. Da vidimo šta je sreda smislila ovaj put. Krompirići su već spremni. Izgleda da nas čeka neko neobično serviranje. Oho, šta je to? O ne, izgleda da je sreda pobrkala strane. Bako, bolje da zatvorite oči. Fuh, gde smo stali? A da, pomfrit. Sreda boji krompir u crno. Wow, baš lepo. Izgleda da se sestri dopalo sredino jelo. Hajde da vidimo šta će se dopasti Margot. O, šta imam ovde? Jao, je li taj krompir izgoreo? Nije, ukus je dobar. A sa kečapom je još bolje. Jao, ne mogu da odolim, poješću sve do kraja. Prelepo. Sljedeće jelo. Nije loše. Ali ovako će biti još ukusnije. Spremna sam da probam. Njam, njam. O, super. Najela sam se, ali tu je treće jelo. Izgleda prelepo. Awesome! Da, i ukus je dobar. Uf, posljednji krompirić, ups. Ne brinite, dobro sam. Da li su svi spremni za sljedeći izazov? Sad ćemo da vidimo. Palačinke. O, svi ih vole.
Nadam se da naši junaci znaju kako se sprema ovo jelo. Postoje baš mnogo načina. Baka, kao i uvek, prvo preuzima kuvanje. Pažljivo sipa testo za palačinke u tiganj. Jel vidite rumenu koru? Znači može da se okreće. Jao, ova palačinka je savršena. Eto šta znači dugogodišnje iskustvo. Sreda, šta je s tobom? Jao, treba nam pomoć ruke. Crne boje? Pa naravno. Niko nije ni sumnjao. To je Sreda. Joj. Izgleda da sam malo zanela. Dobro, vratit ćemo se našim palačinkama. Wow, kako lepo. Ipak, crna hrana uvek izgleda stilski. Ako je vaša omiljena boja, napišite u komentarima i možda ćemo sljedeći put spremiti jelo upravo te boje. U međuvremenu sestra je smislila nešto zanimljivo. Oho, to nije palačinka, to je pravo umetničko delo. I jao, ova boja nešto neće da izađe. Ajde. Ejoj, pravo u oko. Nadam se da je sestra u redu. Jeste, dobro je. U kuvanju je najvažnije nedostajati šta god da se desi. Oho, pa to je jednorog. Pogledajte kakva lepota. U takvim trenucima baka je baš ponosna na svoju unuku. A šta je baka napravila? O, to je klasični recept. Palačinke sa maslacem i javorovim sirupom. Možeš ogladniti od samo jednog pogleda na njih. O, i Sredine palačinke su već spremne. Izgledaju baš neobično. Sreda stavlja palačinke na tanjir. I dodaje svoj omiljeni sirup od jagoda. Što? Jesu to pauci? Bako, smiri se. Ovi pauci su napravljeni od čokolade. Margo, možeš probati palačinke. Što je to? Izgleda zastrašujuće. Okej, probat ću. Nije loše. Šta još imamo ovdje? O, kako lepo. I ukus je divan. O, a šta je ovo tako lepo? Jednorog. Preslatko. I što je najvažnije, mnogo ukusno. To je to. Izabrala sam pobednika. To je sestra. Jao, to! Kakav divan dan, Sreda. Dobro jutro, Nancy i Britney. Kako ste spavali? Usput, zašto ste u kavezima? I kakva su to čudna dugmat na zidovima? A ko je ovo? Hoćete reći devojkama kako da izađe odavde, gospodine Klov? Predlaže Britney da pritisne neko dugme. Pa šta da se radi? Hajde da probamo. Šta je to? Nutella? Zvuči prilično dobro. Da li ste nekad vidjeli tako veliku kantu Nutelle? Wow, čak ni Klov ne može da odoli. Kako ukusno. Šta to planira da uradi? Pazi, Britney. O ne, sad je sva u Nutelli. U stvari, da li je to loše? Kažu da čokoladne kupke su veoma zdrave. I mnogo ukusne. Joj, sad sam sva u čokoladi. Čekajte, sad sam sva u čokoladi. Pa to je super. Tako je, Britney, baš ti se posrećilo. Sad ćemo vidjeti koliko će Nancy imati sreće. Hajde, Nancy, pritisni dugme. Šta imamo? Duga? Šta to znači, gospodine Klov? Wow, kako lepo. Prognostičari obećavaju kišu duge. Pazi, Nancy. Oho, gospodin Klov ne štedi boje. Ajoj, Nancy izgleda kao da je pala u baru. Jao, sad je sva u boji. Ko se zadnji smeje, najslađe se smeje. Pazi, Britney. Ups, izgleda da je pritisnula 2 dugmeta odjednom. Šta će sada biti? Med? Kakva velika bačva najlepšeg slatkog meda. Britney, hvataj. Jao, pogledajte koliko se meda prosulo na Britney. Nadam se da u blizini nema pčela. Hoće li se ova medena kiša ikad završiti?
Šta je sljedeće? Perije? O ne, perije nije ukusno. Jadna Britney. Jao, Britney, ličiš na kokošku? Da sam na tvom mjestu, ne bih se tako radovala jer si ti na redu, Nancy. Hajde, izaberi dugme. Ups, eto, jesam rekla. Rano si se obradovala. Pogledajte ovog velikog zelenog kljigavca. Kako se razvlači. Žao mi je, Nancy, ali morat ćeš da se iskupaš u tome. Fuj, to je baš gadno. Ne zaboravi da dišeš, Nancy. Eto šta znači loša sreća. Pa, vreme je da Britney iskusi svoju sreću. Do sad je imala sreće, pa osim perija. Šta je čekao ovaj put? Oho, je li to ono na šta mislim? Da, to su šljokice. Kakva lepota. Ko je naručio tuš od plavih šljokica? Sigurno ne ja. Hej, a te šljokice ti baš lepo stoje. Wow, kako lepo! Trebalo bi češće da koristim plave šljokice. Izgledam prelepo. Dobro, dosta smo se divili tebi. Vreme je da nastavimo igru. Pritisni dugme, Nancy. Da vidimo. Wow, to su puckitave bombone. Tako moćno puca ustima. Hajde, otvori usta, Nancy. Svidjet će ti se. O, da. Nancy je brzo shvatila da na nju pada nešto ukusno. Kako cool! Jao, izgleda da i Britney želi malo bombona. Izvini, Britney, ali Nancy ne planira ni sa kim da deli svoje bombone. To je to, nema više. Idemo dalje. Sad je tvoj red, Britney. Ko zna, možda će ona dobiti nešto ukusno. Ups, da, to je zaista ukusna hrana, ali za mačke. Joj, pogledajte koliko mačja hrane ima ovdje. Tog će biti dovoljno da se nahrane 100 mačaka. Ili jedna Britney. Uj, odvratno. Joj, kakav miris. Da, jadna Britney. Nancy, ne spavaj, brže pritisni dugme. I Nancy dobija jaja. Gospodin Klobn ima iznenađenja za tebe. Pogledajte ovu veliku korpu sa jajima. Da li će to sve baciti na Nancy? O ne, pazi. Joj, to je sigurno bolno i baš neprijatno. Joj. Koliko jaja. Fuj, izgleda da je jedno jaje pogodilo Nancy pravo usta. Džabe se smiješ svojoj prijateljici Britney. Bum. Tačan pogodak. O ne, Britney je slučajno pritisnula nekoliko dugmadi. Šta će sada biti? Oho, kola zvuči dobro. Kolu vole svi, pogotovo kad je ima toliko. Pa, gospodine Klobn, vreme je da počastite Britney ovom prelepom kolom. Jo, šta je to? Savjetujem ti da probaš. Da, Britney je shvatila šta se lije na nju. To je baš ukusno. Britney je sad sva lepljiva, ali je mnogo srećna. Jo, a šta je ovo? Brašno? Cela kanta brašna? Čuvaj se, Britney, i bolje zatvori usta. To nije baš ukusno. Da, kiša od kole je bila mnogo prijatnije, jel da? Ali nema veze, sljedeći put ćeš imati više sreće. Nancy, jel se to opet smiješ prijateljici? Ups, opet 2 dugmeta. Šta će biti ovog puta? Oho, da li ste nekad vidjeli toliko šlaga? Tu ima veoma mnogo. Pitam se koliko je šlaga unutra. Sad ćemo vidjeti. Nancy još ne shvata koliko je se posrećilo. Nancy od glave do pete u šlagu.
O, jel to sve? A ne, gospodin Klovn ima još jedan poklon za našu učesnicu. Slatke konfete. Inače, to se odlično slaže sa šlagom. To je baš ukusno. Super! Kiša je prestala. Sad Nancy može da uživa u svojim slatkišima. Opa, je li to i mama lopova? Britney, to nije fair. U stvari, Nancy ima toliko šlaga da neće ni primetiti nestanak. Vreme je da pritisneš dugme, Britney. Da vidimo. Oho, ljute nudle. Kakvo veliko pakovanje. Nadam se da Britney voli ljutu hranu jer je očekuje velika gomila ljutih rezanaca. Idemo. Wow, da li ste nekad vidjeli ovako nešto? Britney još ne zna da su nudle ljute. Jel ti se sviđa? Hej, nemoj da preteruješ. Ove nudle su veoma ljute. Pazite, gospodine Klovn. Britney će sada napraviti požar ovdje. Hitno nam treba voda. Da, ovako. To bi trebalo da je ohladi. Jel ti postalo lakše, Britney? Sljedeći put pazi kad jedeš ljutu hranu. Nancy, na tebe red da pritisneš dugme. Hajde. Jedva čekam da saznam šta će ona dobiti. Opa, to je nešto novo. Konfete za ispaljivanje. Tako velike. Cool, baš lepo. Gospodin Klovn zna šta treba za pravi praznik. Šta je sljedeće? Šta? Ključ? Joj, izgleda da Nancy može iskoristiti taj ključ da izađe iz kaveza. Tako je, svaka čast. A ti, Britney, moraš još da se potrudiš da zaradiš svoj ključ. Ne brini, imat ćeš sreće drugi put.